Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu Javne odbrane. Moje ime je Ida Trbojević. A moje je Marko Banduka. Naša zemlja oduvek se nalazila na raskrsnici između istoka i zapada, a glavna tema u ovom veku bila je demokratizacija i tranzicija. Upravo je to i tema narednog priloga koji će u decembru biti prikazan u Cape Townu u Južnoafričkoj Republici. Slušam priče o istom. Problemi nezaposlenosti, siromaštva, neizvestan put moje zemlje ka Evropskoj uniji. Tranziciju razumem kao vrtanje u krug gde pravila ne važe. Ovuda se prolazi po principu ko se bolje snađe. Ko ima više hrabrosti da uleti u kružni tok? Imao sam 5 godina kada je bilo bombardovanje i sada imam 22 i upravo sam se vratio iz Amerike gde sam proveo 5 meseci i stekao puno novih prijatelja. Šta sam zaključio? U Njujorku, gradu u kome su 2001. godine srušene kule bliznakinje, sada postoji memorijalni centar, muzej i još više zgrada. A kod nas... Ovde je 1996. godine, na kontramitingu Socijalističke partije Srbije, Slobodan Milošević izgovorio ono poznato "Volim i ja vas". A baš na istom mestu gde su se nedeljama i mesecima okupljale pristalice opozicione koalicije i protestovale protiv njegovog režima. Ja sam tada imala 2 godine, ali o tome znam iz priča svojih roditelja i smatram da je naše lutanje između istoka i zapada tada počelo i da ono nekako traje i danas. Na ovom mestu godinama su pripadnici LGBT zajednice pokušavali da se izbore za svoja prava. Njihove šetnje su sprečene, otkazane ili ugušene. Prva uspešno održana parada ponosa bila je 2010. godine. Tada sam imala 16 godina i na vestima sam gledala kako ih huligani tuku i ruše grad. I pitala sam se da li se ovo zaista dešava u mojoj zemlji. Thank you.
Pripadnici LGBT populacije i drugih marginalizovanih grupa se često mogu susresti sa pogrdnim i napadnim grafitima na ulicama glavnog grada. Neki od njih su moji najbolji prijatelji i moj je cilj da njihov život učinim lepšim i lakšim. Stoga učestvujem u demokratizaciji. Demokratija nije nešto što je nametnuto iz polja, nego nešto što se nalazi unutar društva, između ostalog to je premošćavanje razlika i to je poštovanje drugoga. Most na Adi je prvi most sagrađen još od 1970. godine i mosta Gazela. I samim tim mislim da je most predstavlja upravo taj susjed koji nam omogućava demokratiju. Beograđani su na ovaj most čekali pune 42 godine. Nisam posetila Muzej savremene umetnosti jer je već 9 godina zatvoren. U njemu su nekada bile postavke savremenih, međunarodnih i domaćih umetnika. Svaka vlast je obećavala da će renovirati muzej, ali to se nije dogodilo. Ali to se nije dogodilo. Ali to se nije dogodilo. Zašto si pisala Fakultet političkih nauka? Pa oduvek me je interesovalo to da nešto čitam, šta je to u novinama na radio da slušam i s vremenom je počelo tako da me interesuje. Znaš, ono, da ja budem ta koja će informisati nekog i nekako sam to povezala ujedno i sa politikom i htjela sam da budem ja ta, sa te druge strane da budem kao neki glas javnosti. A ti? Ja sam gledala više taj neki politički aspekt, pa sam verovala da politika može bude nešto više od same borbe za moć. A tu kulturu dijaloga mislim da jedino možemo da uspostavimo ukoliko pre toga imamo znanje i naravno želju. Nadamo se da će ovaj prilog uspešno da nas predstavi na međunarodnoj konferenciji u Cape Townu u Južnoj Afričkoj Republici. A naredni prilog tiče se Roma koji su vekovima diskriminisani i marginalizovani u društvu kome žive. U narednom prilogu pogledamo kako izgleda život Roma koji su obrazovani i zaposleni, a i dalje su žrtve predrasuda. Nezaposlenost i nizak nivo obrazovanja neki su od primjera koji se pominju kada je u pitanju romska nacionalna manjina. Međutim, kako izgleda život Roma koji su zaposleni, obrazovani i koji žive kao i svi ostali prosječni građani Srbije? Porodica Osmanovski pokrenula je porodični posao uz pomoć donacije Evropske unije. Zajedno sa suprugom otvorili su frizerski salon. Od prihoda koje dobijaju su zadovoljni i time izdržavaju dvoje maloletne dece. 2010. smo se preselili u Borču i vidjeli smo da nema salona u ovom kraju i tako smo došli do ideje da otvorimo da bude i nama dobro i mušterijama dobro. Nismo imali uslova da kupimo opremu i onda smo čuli za projekat Evropske unije koja je dodelila sredstva, nepovratna naravno,
I onda smo se prijavili, prošli smo obuku i otvorili smo salon. Na početku smo se zabrinuli da će biti posla, jer nikada nije bio salon ovde. Međutim, to je od prvog dana krenulo tako dobro i ekstra, da zbog tehnika koje radimo, šišanje muško, brijanje brade, oblikovanje brade, iscrtavanje obrva, orijentalni način koncem, ko hoće da radi, ima posla. Dolazim ovde, iskreno rečeno, zbog jedne jako zahtevne frizure, gde sam bio do sad do, ja mislim, 3-4 različitih salona. I samo kod njega sam uspio ono, da se ošišam tako kako sam ja i želeo, da i na kraju budem zadovoljan. Perica Pešić završio je Fakultet političkih nauka, politikološki smer. Kao razlog za završavanje fakulteta nakon 13 godina naveo je želju da se bavi u polju društvenih nauka, iako danas radi u državnoj službi kao policajac. Pa, moji motivi se ne razlikuju od većine mladih ljudi, mada sam ja u poznim godinama počeo da studiram. Kao i kod svih, motiv je bio iz početka, prvobitno, znači napredovanje u karijeri i tako, neki uopšte status, bolji život, eto. Nacionalni savet romske manjine formiran je 2003. godine među prvima u regionu. Jedan od još uvek najvećih problema jeste sam pristup obrazovanju. Potpredsednik Nacionalnog saveta kaže da im je cilj da usmere mlade u odabiru zanimanja koja su tržištu najpotrebnije. Nama ovde dođe 60 dečaka da traži recimo da bude upisan u saobraćajnu školu, da bude vozač ili saobraćajni tehničar. A mi pokušamo da objasnimo toj deci, grad Beograd nije u stanju da primi 60 taksista narednih 50 godina, jer ih ima 8000 više. Bolje je da se bavite, recimo, montažom rashladnih uređaja, opravkom rashladnih uređaja, jer su očigledno klima i rashladni uređaji budućnost ne samo Srbije, nego cijela Evropa. Što znači da lakše i ekonomičnije može da dođe na tržište rada. Či još imaju problem sa profesionalnim usmeravanjem, još ne razmišljaju progresivno. Mi mali broj Roma imamo koji je u IT sektoru. Mali broj Roma imamo koji je u prirodnim naukama. Većina Roma se bavi društvenim naukama. Zašto? Zato što im je to lakše. A po prirodi genetike, tako da se izrazim kolokvijalno, Romima lakše idu jezici, lakše im idu da pišu i čitaju, nego da se bave nekim egzaktnim stvarima kao što je matematika, fizika, hemija, šta li god već. I pored toga što je država dosta uradila na zakonodavnom i strateškom nivou, potpredsednik saveta ističe da su potrebni predstavnici Roma u parlamentu, kao što je to slučaj u regionu. Makedonija, koja ima 4 puta manje Roma od Srbije, recimo da ima 1500 pripadnika romske nacionalne zajednice kao uključenih u javno-politički život, što znači od lokalnih administracija, znači opština, imaju ministra bez portfelja, imaju državne sekretare, imaju svašta nešto, znači imaju svoje škole, imaju direktore škola, imaju direktore nekih javnih komunalnih preduzeća, što znači da Makedonci su tu napravili malo veći iskorak od nas. Uprkos državnoj pomoći i određenim afirmativnim merama, i dalje je prisutna nedovoljna participacija Roma u projektima i javnom životu. Prvi korak ka rešavanju ovih problema jeste zajednička saradnja prvenstveno Roma, njihovih institucija, države, a i samog društva. Kada je 1954. bila otvorena, bila je jedna od 23 ručnih parfumerije u Beogradu. Danas je jedina preostala. Pogledajte prilog o čuvenoj parfumeriji Sava. Od 23 radionice za ručno pravljanje parfema, danas je ostala samo jedna. Parfumerija Sava još uvijek drži svoje mesto u srcu Beograda i sačuvala je autentičnost iz 1954. Svaki zanat, ne samo naš, mogu sada u ime i drugih zanata govoriti, gotovo ne može držati korak sa ovom današnjom ponudom. Velike industrijske kuće, korporacije čak, nude izuzetno upakovanu robu, izuzetno podržanu robu svim mogućim vrstama reklama. Idete ulicom, billboard, vozite se kolima, billboard, otvorite časopis, reklama, prekinu vam film, reklama. Pa kako odoleti ne kupiti neki proizvod koji je, ponavljam, fantastično upakovan, jer su to davno zaključili da pakovanje itekako utiče na odluku. Nenad Jovanov nastavio je tradiciju svog oca koju uspešno održava uprkos dominaciji aktuelnih modernih parfumerija. Ja vam se nalazim ovde
iz razloga tradicije, sećanja, uspomena. A ovo je mesto na kojem se stvara magija, gde Nenad Jovanov provodi najveći deo svog vremena ručno proizvodeći parfeme kojima se njegove verne mušterije uvek rado vraćaju. U industrijskoj proizvodnji, bilo kojoj, sve više sintetika ulazi ne na mala vrata, nego na velika vrata. Neću se olako odreći ovog zanata. Nenad Jovanov privlači mušteri različitih generacija. Na ovo mesto se uvek rado vraćaju zbog, kako kažu, kvalitetnih prirodnih proizvoda i prijatne atmosfere kojom ovo mesto odiše. Parfumerije postoje, ali to su državne i uvozne kreme, šta je znam. Ovo je sve sa našeg podneblja, tako smatram, jel? A i tradicija je vrlo važna. Our friend's advice. Advice this this show because he lives here in Belgrad and he offered advice us to yes to visit this place because I think this magic. A na drugom kraju grada nalazi se još jedno mesto koje takođe uspeva da oživi staru tradiciju. Novo otvoreni salon The Barbers u sebi krije savremene majstore starog zanata, a o ovom jedinstvenom mestu pričaće nam beogradski berberin Bata Kovačević. A iskreno inspiracije su nam kolege iz Rotterdama bile da uradimo nešto malo drugačije, nešto vaj, kažem, novo, a staro kod nas. Unutrašnjost salona inspirisana je 50. godinama prošlog veka. Mogućnost zakazivanja ne postoji, a svaka mušterija po želji dobija i čašu džeka. Berberi posebnu pažnju posvećuju trimovanju duge brade, a kosa se pere na stari način, u lavabou. The Barbers posećuju podjednako i domaće mušterije kao i stranci kojima je ovo mesto prava atrakcija. Specifični smo najviše po tome što je damama zabranjen ulaz. To nema nikakve veze sa feminizmom, mi žene mnogo volimo, nego prosto smo hteli da sačuvamo neki kutak za muškarce gde oni mogu da se opuste i uživaju. Ne možete da zamislite koliko su muškarci zapravo skloni tom otvaranju u muškom društvu. Sve što je u berbernici ostaje u berbernici. Ovo je za sada jedna od retkih berbernica u Beogradu, dok su saloni ovakvog tipa veoma popularni u svakom većem gradu na razvijenom zapadu. Uprkos ubrzanoj industrializaciji, stari zanati još uvek opstaju. Tradicija za koju su mnogi smatrali da je izgubljena, još uvek živi. Pored mnogobrojnih luksuznih parfumerija i modernih frizerskih salona, ova dva mesta i verne mušterije dokaz su da duh starog Beograda odoleva modernizaciji i vraća u neka davno izgubljena vremena. Za FPN, Tamara Stikić. Bila je ovo još jedna javna odbrana. Hvala vam na pažnju. Vidimo se i sledeće nedelje u isto vreme, nastala sam u studiju AB.